I pozdrav svima, dobrodošli u novu epizodu Clash Royala. S vama su Diamond TV i Krokmo.jt. ovo je i druga epizoda, tako da Druga epizoda Clash verovatno Royala. ste čekali onako malo dugo. I naravno pozdrav za sve ovde koje vidite. I pozdrav za sve u klanu koje sve obožavamo. Jer je stvarno dobar klan. Sve obožavamo osim Miloša je. Naravno. Tako da, radit ćemo Goblin Barrel Troll. Ne, nećem ga raditi. Pokazat ću vam battle u kom smo ga radili pa smo pobedili. Da. To je bio ovaj. Da, to je bio fail za klip. Da. Da. Pogledali smo klip i nije se niko ni malo čuo, jer smo pojačali glas. Da, to se dešava uvek. Tako da evo malo ćemo premotati čisto da vidite šta se desilo. E, tu smo se borili. Eksplodirali su svi od bombe Giant I Skeletona. naravno tu smo ih pustili da nam unište malo tower. Tu smo bacili, ali oni su imali arrows. I onda ostali im je 2100 healtha. Onako mi su se malo branili. Tu sam bacio sparke za džabe. Mislio sam da će nešto da napravim, ali ništa od toga. I onda smo naravno opet bacili Goblin Barrel i pobedili smo. Da, to je bilo napeto. Kako god, videli ste sad taj battle, sad ćemo da malo igramo tu tako oko 2-3 runde, možda i I jednu. naravno ja ću da upgradem arrows na level 8. 8? Da. Meni su skoro po 9. Ok, meni su 8. Arrows level Eto, ma da mi 8. donetaju. Može da mi donetaš arrows? Pa može. Al, daj da vidim koliko. Imam 29, Meni može. trebaju. Level 9. Jer strele, preporučujem vam ih. Ima neki koji mrzu strele, neki koji ne mrzu. Ali preporučujem vam da ih koristite. Dobro su za horde. Da, I to. tako da ne dužimo previše. Šta mu je čoveč? Ja mogu da ga kikujem, kikujem. Pa mislim vidio. Mislim dok snim. Budalo. Okej. Kagot, ajde da se borimo. Aj, postavi. Evo ga, ja sam ušao, kliknuo sam ovo M od mobizena. Jesi ušao? Jesi, ja. Okej, idemo da ih razvalimo sve žive. Ok, napravit ćemo plus Sparky Lava, jeee! Yeah. Sparky Lava! Inferno. Aj, Sparky Love Inferno, a? Može. Legendary karte u napad, plus klon. I Eros. Bam. Ne. O, dobre. Sad ću da ih klonem. Lik je lažno potrošio Svi oni šest imaju eliksira. ska. Klon, klon. A nisi Do! Inferno? Ne veze, lava je bolja da se klone. Je to pobjeda? To je bilo lako. Okej, bacit ću sada moj najomiljeniji push i to je Bit Dan Skeleton. da, i bomber. Mali, slatki. Oh, fuck. O. Ne veze, imam Farbolt. Inferno Tower. Wii. Piu. Vam da kažu Wii. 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 Bačiš karbina tu, musketarku. Da. Ajde, uništimo. Na Okej. njih uništimo. Ide bomber. O, crko. Ne Pi. veze. Minioni, Zep. minioni, minioni. Dobre. Okej, To je okay, dobro. mislim da su likovi sada čak i džabe bacili skarmiju. Tako da... Nje. Okej, okay, bacit ću Sparkišu. Lava. I Sparki vam je devojčica, znate. Piše here. Her. Devojčice. To znači znači.
Her. Ona, kao gospođa. Her. Ne, tako nešto. Ajde, lava. Ajde, lava paps. Ajde, pljuj kao cigen. Napravili su dobar damage, ne znam, nije nešto. Ali ovo tu mi je najbolja fora. Kad ja bacim Inferno Tower i ti baciš Inferno Dragona. To je jednostavno... What? Jesi vidio? Jesi vidio koliko ima malo HP-a? Inferno Tower? I uništio balon. What? To je bilo dobro. To je bilo stvarno dobro. E, sada bolje. Hogra, ajde, ne. Ajde, nje. Nje. Ja, likovi imaju ovdje skaro. Ja mislim da imaju isti dek. Ne, nemaju. Nemaju? Meni se tako... Klonira si lava papsi. Pa što? Inferno to. I pobjeda! Ne, nisam stigla da bacim Inferno to. Ne veze, to je pobjeda. Okej. Okay. Ajde da vidimo koliko sad imamo krunica za Clan Battle Chest. Nula. Čuti. Aj, dve. 1,5. Još jedna borba. Ako ovu borbu sada pobedimo, onda, to je to onda sa epizodom, znate? Aha, taj lik je napisao, šalim se. Okej, okay. Neki. Aj, Clan Battle. Ajmo. Okej, okay, mislim da ćemo da pobedimo, ima da ih razvalimo, da pobedimo, da razvalimo ovaj Clan Battle Chest, da ga otvorimo sa pajserom, zlatni pajser, lep. I bit će klip, otvaramo Clan Battle Chest, to očekujte, može bude legendarno, može, ne. Taj napravit ćemo da mini to otvaranje. Snimimo. Napravit ćemo da... mini otvaranje, tako da, očekujte to. Da, do tada ću morati da spremimo otvaranje. Likovi se baš nisu trejdali. Bolje mi je da ovo tu zepo. Mislim da se nisu baš zepo trejdali. Zepova sam hordu i dobro je da se to uradio. Pa mislim da su se trejdali za taure. Mislim. Ajde. To, klonuo sam ih sve. Glovaj damage. Je to pobjeda? Yes. Pobjeda, naravno. Okej. Okej, ljudi. Tu ćemo da završimo epizodu. Naravno, imate jedan veliki pozdrav od... Diamond TV-a i Krokmo JT. Pozdrav! Ćao!